Deze kant, deze. Blijf maar eraan. Dat doe je goed. Wat moet je missen dan, uit? Ik ben het oosten, ik ben da se dat ze potuče. Desi Lale, legenda. Jeste vi dobro? Dobro je, hvala, kako ste vi? Dobro je. Čime vidite ovdje sa njima, pa čujem. Znači dobro. Rudi je danas posebno raspoložen. Rudi! Šta je? Malo šta je bilo. Dođe vam. Dođe vam. Šta je bilo? Sedi. Sedi tu. Sedi. Neće, on neće dirati biciku. Rudi! Rudi! Pa da, muško. Uvijek se još okreće Lale. Lale traži žrtvu da mu baci loptu. Da. Lepo. Neumoran. Snimaj zvuk. Da. Ljudi. Dođe vam. Šta radiš to? Danas nije dobar. Neće. Dođe vam. Sedi tu. Sedi. A tu kako je palo dole? Ti nisi bio tako opasan, šta ti je? Nije, ne znam šta je danas nešto. Šta ti je, Rudi? A, sad je vama donao lopta. Ne. Sve lopta.
Ja da ti bacam. Čekaj, pala mi je to. Čekaj da navučem kesi. Evo ja. Aha. Znači, tako smo raspoloženi. A? On baš i ne bira. Mužak, ženka. A koliko ima? 6 godina. O, pa to. To su respektabilne godine. Lale, šta praviš ti? Lale, ha? Imaš loptu? Ajde! Vrati se u kadar, blesavi, a evo ga lava.